Dobrodošli u prvu epizodu Minecraft preživljavanja, tu smo sa Markom Kacijom i bukvalno sve moramo da krenemo iz početka, ali ljudi moji, znači tu nećemo definitivno stati, tako da danas ćemo ja i Kacij da sakupimo što više resursa kako bi napravili novu kuću, a vi obavezno lajkujte ovaj video i naravno pretplatite se ukoliko ste novi i uključite te notifikacije da ja i Kacij, znači svaki dan rasturimo u Minecraftu pa da jednog dana dođemo i budemo skroz bogati i puni dijamanata, jel tako Kacij? Moramo jako puno surađivati. Tako da ja i KC ćemo morat da se mnogo potrudimo i da sakupimo što više ljudi mojih stvari. Kao što vidite, znači, a tu smo obojica. Ma, ja nisam u njej. Šta nisi? Gledaj ti njega. Ok, ljudi moji. Uglavnom, šta trebamo da iskreno ne bude onako monotono, sakupi drvo, rukom, udara i te slične stvari. Mi smo lijepo ovako krenuli i sakupili smo već neke resurse, čisto kako vama ne bi bilo monotono. Uglavnom, opet ćemo morati da sakupljamo resurse, ali ićemo stepen po stepen da gradimo stvari. Nema nikakav creative mod, znači isključivo je samo preživljavanje. Znači ako umremo, to je to, gotovo. Znači nema sahrana, dolazi brat iz Njemačke i idemo iz početka. Uglavnom, Kaci, jel možemo mi krenuti? Uglavnom, sad ćemo pokazati. Pa ja mogu, ali slušaj, kako ti imaš ovaj drugi pickaxe, kako se razlikuje? U mene je kamen bura, znaš, ti moraš uzeti kamen. A gdje snašao kamen? Gdje snašao kamen? A ispod tebe, znaš, ono ovako udaraš. Ajde, kopaj čeće, meni treba isto kamen. Joj, bura, znači. A traži kamen, ja, Tine. Pa traži ti kamen, a ja ću ovdje da stavim. Kopam, ali nema kamena, Tine. Evo kamen, ali ja ću ovdje vodu. Jo, kiša nam je pala, ne, kiša nam je, ljudi, znači prvi dan i opet odmah kiša, pa ja ne mogu da verim. Jo, budala, uglavnom što nam treba? Treba nam sjekira onako malo bolja, tako da ćemo odmah napraviti. Mislim da bi trebala još jedna analiza. Ja ne vjerujem. Tine, naš koliko dalje ima kamenja, dođi kod mene. Loša da ima kamena ima najviše, budala ona jedna. O, buras, znaš kako se baze napravi dolje? Kako bila bazu, gore moramo kuću napraviti, brate, moramo naći ljudi u ovce. Čisto kako bi mogli napraviti krevete da možemo spavati preko noći kako nas zombi ne bi pojeli. Ako bude koji zombi, morat ćemo napraviti koji torč, čisto kako bi imali malo više svjetlosti. Evo me, a u kiša vani, šta je, a napravi ma ja ti kažem, ma ja kažem, brate, ali nada se da će prestati uskoro kiša, pošto nam kiša jako smeta, moram priznat. Okej, trebali ti sekira neka da ti ja dam odmah. Čekaj, sad ću ja napraviti, ja našu stone. Gle, šta ovoga zapravo imam. Stavit ćemo 20 i... A daj mi, daj mi sve. Uzet ćemo, ljudi moji, sve. 64 i ovu 8. Okej, bez nosa ne moću lijepo. Znači, čekaj, Tine. Molim. Gdje ćemo ljudi kuću praviti? Čekaj, kraftam. Sam treba i ovo, treba mi... Šu, ojme meni, buraš, udara. Ovo biraš, čovječe, šta udara. I, da te čisto pitam, gdje ćemo kuću kad se praviti? Ljudi, znači... Pazi, iza tebe! Da, iza me, iza tebe! To je ovo dole, čubre! Ujme meni, zamalo, moramo, rekao sam ti da moramo kuću praviti. Moramo kuću praviti, KC, požuri mi se, idemo, ljudi, uzet ću ove stvari. Imam sve, jedino nemam mač, čekaj. Ne ovdje, moramo neku čistinu, KC, uzet, ođi, dođi vamo. Ja napravio sam mač, šut. Nisam pametan, di ćemo kuću praviti. Evo me, imam mač. Joj, treba nam čistina neka. Gdje ćemo bazu napraviti, čekaj. Ajde, dođi ovdje. Evo ovdje ćemo, moramo, evo ovako ćemo. Opa, ne! Šta je bilo? Pao dolje, Tine, pao sam dolje! Kako si mi to rupu napravila tu? E budala, eto šta da vam kažem. Di si? Pravim kuću, brate, pravim kuću, ono. A ja teb ne vidim. Di si? Tine! Pa di si ti? Ubio sam te, budalo jedna. Joj, pa ne izlazi gore. A u grmi. Pa požuri da mi kuću ovdje pomogneš napravit. Pa čekaj, traži, evo vidim te, dobro vidim tvoje nogice. Znači pravi bilo kakvu kuću, znači danas za početak moram bilo kakvu, sam da imamo sklonište. Dobro, čekaj, evo do... A u, kako baza čeće, ti si dobar, gradite. Oj, ma šuti. Šta radiš ti? Dobro, nema veze. Dobre. Sad ti meni pomozi da mi ovo napravimo. Joj, Alatin griješi. Čekaj, a Tine, mogu ja staviti ovo tu gore? O! Buras, gradi! Zatvori. Je, ma šta je ovo, Tine, neko puca po meni? Ma puca, kažem ti. Pa šta je bilo dobro? Da se ja napravio, čovječe. Sam zagradio, nisi, ja vidio vam suprotno nešto stavio. Ja, majko. Dobre, evo imam i ovo.
Okej, okay, mi sad ništa ne vidimo, mi sad ništa. E, znaš šta bilo dobro? Sad bilo dobro da mi dole kao, jel možemo uzeti ovo? Ne možemo, joj. Čekaj, ja bi mogao, ja mogu razbiti ovo tu, čekaj. Razbit ću te jednom uglavu, pa šit. Evo, ali neće, slušaj, ovdje nam je lišća zagradilo, tako imamo malo svjetlosti. Ma evo, ovdje možemo. E, slušaj, imam ja ideju. Ma, joj, molim, idemo prema dole, ne. Jo, šta uradi, međede? Daj malo svjetlosti, bola. A ja daj svjetlosti ti. Konja jedan kiša pada unutra. A dobro, nećem poplaviti. Jo, evo ljudi, idem ja s tobom. Vjerujem da ništa ne vidite, ali moramo naći ugljen. Evo, nisam ga našao. A šta ti radiš, konju jedan? Kopam, evo ugljen. Jel, majke ti. Puno ugljena. Da, iznesi gore. Uj, koliko ga ima ti, ne? Pa, znači, osjetit ćemo sve. Au, znači, sve mrak. Au, koliko ga ima. Jo, buraz. Doć kod mene, previše ga ima. Ajde, bola, dolazi gore. Evo. Vidi, ja sam ga puno baš. Doslovno, znaš koliko stekovi ima. Evo. Ajde, bola, ajde, moramo napraviti ovo. A ti me budala kolčan zagradio. Glupa ne jedan. Šta sam zagradio, popio sam se sam gore. Budalo jedna, čekaj. Ajde, čekam te gore. Ej, ja, moram. Pa da, ja gledam zašto meni nema svjetlosti. Ti mene zagradio dolje. Ma ko te gradio? De stavi ovdje ugljen da se ovo peče, ali ćemo imati ovdje malo svjetlosti, bar od toga. Ajde još doć, ba više. Pa evo, kad si me budalo zagradio, čekaj. Vidio, viš šta nam čaj kura. De stavi unutra da nam svijetli malo. Nemam ga puno. Eto, ba. Imam samo 8 komada. 8, dosta, brate, 4 po komadu imaš. A ja evo imam ih, koliko ih imam, 20 i nešto. A de, baci mi 10. Još jedan stik mi fali, ali to ćemo staviti. Dobro, nema veze, stavi tam, nek se peče. Evo, biš da bacim tu još hrane malo. Imam 4 ova. Evo ti tine, evo ti ovih half. Evo ti pola. Da, dobro, buraz. Ja ću mora brzo malo i jes. E, našao sam ugljena. Napravit ću ja chest, čekaj. Dobro, e, našao sam prvi iron, buraz. To je to, ljudi, našli smo prvi iron za danas. Brate, šta sam irona našao? Bura, znači bit će gradnje, znači. Jel ovo neki spajderi iznad nas imaju? Evo ga, Tine, ja napravio čest nama i to ne jedan nego dva, imamo jedan velik. Da ću ja tu postaviti stvari, tako da imamo sve. Šta smo ljudi našli irona, super, znači treba će nam irona, više već ikad uzvati. Unutra sam ti ostavio, si čuo? Ja ugljena, šta si ostavio? Unutra sam ti ostavio ovoga pola mesa da imaš. Dobro. Jo, ja gladan, buraz. Jo, na šta će ovo ljudi da liči ja... Jeb! Kad si? Ma, gdje izlaziš, Ani? Ajme reci. Pa je, tu evo me. A u, vidi koliko si ti to... Pa tu sam ja bio. Ma, di si ba bio? Ma, šta si ti bio ako ti ja sad tako zapalim? Čekaj, sad ću ja... Pikex, kopam. Ufu, ja me čovjek ovaj malo živcira. Vidi šta je uradio. Ko ja? Šta je bilo? Pa što sad nisi ovo zagradio, joj putanja. Ko je nisam zagradio? Pa zagradio sve. Što pričaš ti? Nisi. Dobar. Pa što nisi ispekao meso svo? Pa ispekao sam ono što je bilo. Joj, nemo, u njega se pouzdat u praznu pušku, majke mi jeba. Pa ja te puknem pa ćeš vidit. Eto, sad ću naći pušku, sad ću te puknem. Daj to vamo, daj vamo. Ima di puška, ljudi. Vidi kako on ovo napravio, znači jesi napravio raspored, ko ni sebi, nisu on tačno ko ni sebi. A samo sam pobacao, pa žurim se, pa ti ne, hoćemo mi izgraditi išta, čeće kiša pada vani. Hoćemo, ovako, ne to, bura šta ja radim, dobro, treba nam odavde ono meso, di ga stavio. Jo, vidi ovo. Ovo i ovo. I sad nek se peče, kace, kad imaš mesa moraš staviti da se peče. Jao, će li ova kiša, dobre, pečem ga ja, pečem. Jao, pa mi neće moć spavat, buras. Pa ja ti kažem. Jao, gdje mi ovo meso, čisto da imam šta jest. Dobro. A kad? Ja. Okej, ljudi, moramo se malo... Ide, ja tu dolje kopam, tražim, ali nema ništa. Ma samo kopaj, kako nema ništa, jada ne bio, kako nema ništa. Pa kiša stala, budalo jedna. Pa dobro. Vanka. Pa ajde, adimo, kako je vrijeme. Pa krevet trebamo napravit, čovječ. Pa dobro, bola, napravit ćemo krevet, napravit ćemo sve, nije nikakav problem. Čekaj, ajde, hoćete ja odem po vunu. Čekaj malo. Izlazi vun. Dobre. Fuj. Nauči se zatvarat vrata za sobom. Aj ti to radi, ja ću morat malo da se... Može, ja idem tražit ovčice! Di ste? Je, možda ja imam, A nemam ništa. Imam ja nešto vune, naš sam ja to. Čoban te, i nek si, ja sam u problemu, zombi me naganjaju. Jo, buraz! Dinex! Umalo sam propao dole! Dine, zapalili su šumu! Ma šta su pala, ulazi unutra! Ma, zapalili su šumu, dole ja! Vraćaj se vamo!
Vraćam se. A, evo me, evo me. Uuu, naganja me, naganja me. Ček, kako? Ne znam se vrati kući, di se ja kući. Jo, evo spajdera, evo spajdera. Jo, evo spajdera. Joj, budalo. Buraz. Evo me, dolazim. Zombi, sve buraz, pa naganja me, svi ne da mi biram. Jo, evo ga skeleton vani. Šta je ovo? Umalo sam pao. Umalo sam pao. Treba mi nešto drugo, treba mi nešto drugo, daj mi ovo. Čekaj, dobre. Jo, vidi, vuda imamo. Jo. Jo, znaš ti što smo mi pronašli? Da. Ide, čekaj, imam ja šta u inventori, ne, imam ovaj malo kobas. Bura, šta radiš? Aj, našao me frajer, biži, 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 biži. Ček, pomoću ti ja, di je? Sađ ga ja, di? Tamo, tamo, ma šta ćeš ga, bolan? Jeb, aaa, pucaju, puj, šta je ovo, Tine? Kopaj, kopaj, di si? Pa šta sam ti rekao, joj, ček, me niš neša. Jo, vjeruj, Tinexu. De, kupi ovaj iron, bolan, kupi iron, kupi iron, bolan. Dobro, čekaj, pa zagradim ovo gore, vidiš da dolaze od ozu. Ma gdje dolaze, nemaš ti pojma dakle dolaze. Evo, evo irona, vidi, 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 kukva ima, ja sam kopam, ga našao, kopam, svidio. Kopam, kopam, ja, treba nam, brate, armori. Ajoj, ti ne dođi ovamo brzo, pazi, dolje rupa. Juj, vidi druga rupa. Izlaz gore, izlaz gore, izlaz gore. Ma nećemo, da, bjež. Čekaj, bjež. A šta radiš, čovječe? Ha, radim, bula, joj. Joj, ti mi, evo ih iznad gore još ima. Gdje, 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 gdje? Evo gore, zagradio sam, dobro je, čuti bre tamo. Šta si zagradio, budalo jedna? Ugljen, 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 uzmaj. Čekaj, evo, uzet ću ja, uzet ću ja, uzet ću ja, opušteno. Vidim, balan. E, još jednom to uradi, znači, šamar ću te palit, toć majke. Šta je bilo? Šta, šta je bilo? Šta je bilo? Eto šta. Jo, budalo, skoro spavio tebe! Pa, ej, ja sam gotovo bio pao! Grbi, grbi! Uj, nemoj mi se ajme meni, biži ča, idemo, idemo kaci gore, idemo dođi. Gore, idemo gore, naš molim. Sam nešto. A šta si našao? Prolaz neki. Jo, evo opet irona. Iron, imaš nešto da gradi, ne gradi. Jo, buraz vidi prolaza. Ima, Tin se brine za tebe, balanko. Jel mogu? Mogu? Ja. Ma dobro. Ja. GG, GG, Tine. Kako? Ja sam umro. Pa kako, brate? Nisam umro, nego... Tine, u problemu sam. A kako, Prende, šta je bilo? Prende, pomagaj! Pa ti si još... Naš sam put, naš sam put, naš sam put. Ali je problem taj da... Naš di sam. Ma di si, di si, brate. Čekaj, a čekaj, treba mi stvari još. Kako me vidiš, budalo, pa samo otvori. A, vidiš me, a pa da. Da, joj, budala, pa evo vidim prema tebi. Sad, znači, nemice, ako ne iđe na lavu, zadavit ću te zato jer si smotan kroz sajla. A nećeš, ovdje samo kopaj, gle gore. Ja dolazim ka tebi. Oj ti tetka tvoja. Ne! Šta si uradio? Tine! Creeper nam razneso kuću, budala! Ne! A ti jesi... Te brzo gradi. Nisam ja buraz inventorio, sam bio malo i... On je došao i samo eksplodirao. Ajoj. To je bilo. Nisam ja to htio namjerom, vjerujte. Pa još ti ja kažem Creeper ovdje. A dobro, ček, sad ću ja zatvorit. A, ti sa stonom, a ja mislio drvetom, ajde dobro. Ma dobro, mislim, kuće nam izgleda ljudi ko ni našta, ali ovo je tek početak, ovo je tek početak. Napravit ćemo ljudi u idući epizod, znači moramo da se potrudimo da napravimo to malo bolje. Okej, ja sam sve ovdje uzeo. Jo, gledaj ti kako to, pa to ni našta ne izgleda, naseliči samo ne liči na kuću. Evo, farmam ja vud, a brate, ali ozbiljno, naseliči samo ne liči na kuću. Kako lijepa je kuća, šta hejta, šta će, pa prva kuća. Znaš šta bi trebali, znaš šta bi trebali, čekaj, stani. Ne znam, sad ćeš mi reći. Trebali mi prvo teži s drvetom i ne kopat više ispod kuće, to bi najbolja situacija bila. A evo, ja sam kupio vuda, čeče, šta ovo će? Imam 29 vuda kod sebe. Dobro, ovo ćemo staviti, moramo da pečemo malo i cobblestone. Čisto Bura, znaš... Kaci! Jao, ovdje kuća! Jao, evo ga! I onda ja kriv! Evo i onda ja kriv! Ali odakle creepera više, majke! Uvađe nam... Dobre, inventory nije ošao, dobre, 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 neka graditi ne. Ma šta gradi? Jao, buraz, buraz, nešto si nam kuć, šta je ovo? Jao. Jao, ti ne, šta je ovo? Ne vjerujem. Evo, napravio si jedan stek vuda. Vidi rupe u krovu, molim te. Jao, ljudi, šta je ovo? Čekaj. Najjača kuća od 100 materijala. Šuti, šuti. Stan, postavit ću nam vrata, postavit ću nam...
Šta radiš, vola, hoću vrata postaviti. Jesu vrata bila? Trebala su biti, ali nisu sad. Jao. Čekaj, mako. Čekaj, budalo, šta popuni si napravio rupu. Sad? Pa popunim ti, ja znam s kog, šta ti je? Ja, rupi, ja u kući, molim. Vidi šta sam bacio, vidi ti sam pike izbacio. De, pa čekaj. Malo. Aj! Dobre, jao. Stani. A, budalo, nemoj, ne vidim. Šta ne vidiš, čekaj. Nemoj me gradit, međedu. Aj, sorry. Ja sad ću ja zagravit ovo. Ajde ovo dole sam da popunimo. Evo imam ja dirta. Ma ne drve. Aj dobro, mora i drvetom. Pa ja vidiš kako lijepo izgleda. Budale. Tako. Dobro, biš da vrata lisna. Stavim, biš. Pa ja buda, evo ga. Međete, ja šta ovo, sam napravio? Dej ovo, popun, dej ovo, popun, da ne izgleda. Popunim ti ja, znaš koki, nemam ništa, budalo jedna. Pa dej, uzimaj neke stvari. Slušaj, ja sam se smislio, mi ćemo sad nakopat ovo tu, pjesak, i mi ćemo napraviti, jel ovo pjeska mogu pusti bazen. Ne, pa, bazen, čumene bazen. Ja, što uzmaš moje, ja. Što uzmaš moju zemlju, uzmi sebi negdje drugu neku. A šta, ti si vlasnik toga, budalo je. Jo, vidi Irona, ha! Evo Aeron, joj koliko ga ima! Bože, hvala ću što si me doveo tu. I, tamo možemo napraviti, brate, prolaz vode odade vam do naše kuće. Tine, Irona, dođi, ne mogu sam. Jo, evo na opet kiše, kišo prestani, molim te. Ljudi moji, uglavnom, ako želite da vidite iduću epizodu, izlazi na KCM-om kanalu u 12 sati, tako da čekirajte i njegovu epizodu kako bi vidjeli nastavak, tako će mići po epizodama i svaki puta će mijenjati u mene na kanalu u 10 sati, a u KC-a u 12, tako da svaki dan po dvije epizode, tako da budite spremni, znači bit će Minecrafta, znači cijeli mogući tjedan, tako da... Stay tuned ekipa, a mi se vidimo i čujemo u idućoj epizodi, a tad, adios ekipa.